Evo nas opet u kafani, a znate, kafana nekad služi da dođu dame u nju. Ja zaista imam čast da vam predstavim moju uvaženu gošću koja upravo ulazi u kafanu. Dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan, Majo, poštovanje. Moja gošća je sa svojih 25 godina došla od toga da bude potpredsednik omladine Srpske napredne stranke u Beogradu, ali manje više politika, više ono čime se bavi. Radi se o devojci koja je na doktorskim studijama na elektrotehničkom fakultetu, budući doktor telekomunikacija, ali je zato napravila jedan zaista dobar projekat koji, eto, pomaže roditeljima one dece koje se spremaju za prijemne ispite. Da li za srednje škole, da li za fakultete, uglavnom muka je to, dođe vam dete, kaže hoću da idem tata u gimnaziju, hoću ovde, hoću onde, ili hoću na taj fakultet, valja to pripremiti prijemni ispit, to košta. Ali ona je napravila dobar projekat unutar same Srpske napredne stranke ovde u Beogradu, do duše, koji je besplatan. Dobro mi došla. I... Bolje te našla. Kako izgleda, kako ide projekat? Pa evo, hvala Bogu da kucamo drvo, nisam suverena, ajde, ide jako lepo. Dakle, imamo jako veliki broj dece koji su se prijavili, deca su jako zadovoljna. Što se projekta tiče, dakle, tačno je to što si ti rekao, međutim, izostavio si jednu malu stvar, mi smo, dakle, tom našem prvobitnom sadržaju dodali još, dakle, i srpski jezik. Znači, i srpski i matematika idu kao pripremu. Upravo tako, upravo tako. Dakle, mi smo tu da pomognemo ne samo toj deci, dakle, da bolje savladaju te neke i unaprede svoje znanje i veštine. Mi smo, dakle, tu da im pomognemo da se adekvatno ispreme, dakle, za taj sam prijemni ispit, jer smatramo da je to u životima tih osmaka, dakle, deca koji idu u osnovnu školu, jedna jako bitna prekretnica. S druge strane, mi na taj način, dakle, ne pomažemo samo i deci, možda se kaže da pomažemo i profesorima, iz jednog prostog razloga, dakle, što im olakšavamo rad sa tom decom u školama, jer radimo i mi, dakle, ljudi koji su visoko kvalifikovani i koji, dakle, znaju sve te predmete koji se drže. Međutim, velika je pomoć i roditeljima, što sam imala prilike da se uverim i kada su roditelji dolazili i kada su dovodili svoju decu, oni su jako zadovoljni, zato što, dakle, više ne moraju da izdvajaju novac na tako neke njihove vannastavne aktivnosti, jer ti časovi, dakle, prilično variraju i cene takođe. I onda jednostavno... E sad, ajmo baš kad smo kod toga. Koliko košta, recimo, jedna adekvatna priprema za prijemni ispit? Ne znam. Kad neko to generalno radi? Vi, naravno, to radite besplatno, ali koliko inače košta, na primjer, za srednju školu? Jest. Baš ta srednja škola je kritična, zato što ta priprema nastava košta 25.000 dinara. To je prosto nečija mesečna zarada. Da, plata, Boga mi, neće odediti. Upravo tako, upravo tako. A mi, dakle, ne samo što jako ozbiljno radimo sa njima, mi njima, dakle, pružamo jedno adekvatno i kvalitetno znanje s obzirom da smo i mi bili deca, da smo i mi, dakle, kroz sve to prošli nekada, položili uspešno, hvala Bogu, ne bi bili tu sad da jesmo, da nismo. I oni su vrlo zadovoljni. Mladi smo, pa možemo da kažemo da smo i dobri pedagozi. Dakle, nemaju nikakvih problema sa nama, tu nije neka vojnička disciplina, mogu sve da pitaju. Ali, dakle, postoji neko uzajamno poštovanje prilikom tog našeg zajedničkog rada. Koliko, recimo, puta nedeljno se to odvija? E, baš to. Dakle, nastava, kao što sam još ranije rekla... Inače, da kažemo, projekat se zove Pokreni su napredi se, ili tako? Apsolutno, jes. Jako lepo, vrlo zanimljiv slogan. Jes, pa dakle, mogu da kažem i ono što hoću da istaknem jeste da je da nam je zapravo najviše pomogao da tako nešto realizujemo. Predsednik gradskog odbora Srpske napredne stranke Nebojša Stefanović, on je omogućio deci, dakle, ovaj vid časova, obezbedio nam je sale, obezbedio nam je, dakle, prostorije, obezbedio nam je table i tako dalje i ceo materijal, dakle, koji nam je potreban za tu pripremnu nastavu. I eto tako, u tom nekom konstruktivnom dijalogu i razgovoru sa njim, mi smo sve ovo i pokrenuli. E sad, koliko, recimo, puta nedeljno imate? E, upravo to. Dakle, nastava se održava, ti časovi, samo, dakle, vikendom. Iz jednog prostog razloga, što je tako lakše i roditeljima, roditeljima koji, dakle, dovode svoju decu, ali, dakle, lakše i toj deci, to što radim danima idu u školu. Tako da to ide vikendom i za svaki razred je nastava jednom sedmično, ali oni bukvalno imaju tri školska časa kada dođu. Nije malo. Tako da to uopšte nije malo. Ali malo ne zadajete domaće, kakav to već je? Pa zavisi kako kad. Svaki profesor, dakle, koji radi sa svojim nekim odeljenjem, ima tu slobodu da organizuje nastavu onako kako njemu odgovara, a je naravno u skladu sa onim što oni rade u školi. Tako da oni imaju tu slobodu, ja nekada ostavim domaći, nekad ne. Tako da sve zavisi, to je nekako, ajde kažemo, malo slobodno. E sad, ovo je prva godina, kako ste to pokrenuli, jako lepo, mislim, eto, da se neko seti dece, ali
Koliko je generalno o tim pripremama procenat uspešnosti? I to je ono što se najviše gleda, rezultat tako na kraju. Tako je, dakle, upravo to ćemo mi vidjeti na kraju kada ta deca budu polagala prijemne ispite, a koliki je procenat uspešnosti bio, znaćemo i u zavisnosti od toga da li će ta deca, neka mlađa koja su bila pa će hteti ponovo da idu u novu nastavu, a i ovi ako preporuče svojim prijateljima i drugarima, hteti, dakle, možda zvati nas i apelovati da projekat, dakle, ima neku svoju priču da živi i naredne godine. Ako budemo primali takve pozive i bude bilo takvog interesovanja, mi ćemo znati dakle, dobro, da je... Dobro, od kada ste to pokrenuli, nije nešto mnogo, iskreno da budemo ni izreklamirano, ali čini mi se negde koliko, stotinak dece već ima? Ne, ne, više. Dakle, ima preko 200 dece. U početku smo mislili da će i biti manje zato što, baš to što ste rekli, nije dovoljno bilo ispromovisano, ali eto, znate kako, za dobre stvari se brzo čuje, pa su oni, dakle, prenosili svojim prijateljima, roditelji, svojim komšijama, kolegama na poslu i onda se, dakle, broj djece shodno tome i uvećao. Za sada mi imamo mogućnosti da primimo još negde oko stotina djece, a nakon toga mislimo da više nećemo moći. A gdje može neko da se prijavi kako da dođe? Ja mogu da ostavim ovde u ovoj emisiji svoj mail i, dakle, mogu da se prijavi putem maila ili u krajnjoj liniji, dakle, ako ne koriste internet ili nemaju nijednu mail adresu, mogu da dođu direktno u gradski odbor Srpske napredne stranke koji se nalazi u ulici Bulevar Vojvode Mišića 41A. Dakle, ali isključivo i samo vikendom mogu da dođu i da se onda dogovore sa nekim od predavača ili sa mnom ako sam tamo. Dakle, kad njegovo dete možda krene, u kojoj grupi bi bilo i tako dalje. A mail je, evo i to, ako neko hoće putem maila se prijavi, maja.gazdic.sns@gmail.com. Eto, znači ćemo ponoviti maja.gazdic.sns@gmail.com, odnosno @gmail.com. Kako ste uopšte došli na tu ideju? Pa evo, kao što rekao, dakle, shodno situaciji i vremenu u kome živimo... Moje pitanje je svakidašnje. Nisam vidio da neko do sada to pokretao takav način. I to baš kao politička stranka pokreće tu ideju. Lepo. Pa evo, dakle, ta stranka na neki način pokazuje da ima ljude koji to mogu da sprovedu, osim samo što je ponudila ideju. Mislim da je naša stranka ne samo ponudila ideju, ona je dala i zadatak i drugim strankama, dakle, nekim našim drugim gradskim odborima, šta je ono što ljudima treba, šta je ono i na koji način može da se pomogne roditeljima, a to ne budu dakle, neki svakodnevni problemi i neke stvari u kojima se svi nalazimo i sa kojima svi suočavamo. Tako da pokrenuli smo je baš zato što smo znali kako je vreme, koliko teško se živi, kakva je trenutna situacija. A s druge strane, pošto ja već 5 godina unazad držim te privatne časove, dakle imam to iskustvo u radu sa decom, obično znam šta decu muči. Znam ono šta je to što njih koči i prosto jednostavno, dakle, htjela sam onako, ajde kažemo, nesebično da pomognem, naravno, svoj toj deci, ali naravno pod pokroviteljstvom naše stranke i našeg predsjednika gradskog odbora Nebojše Stefanovića. I eto tako, dakle, u tom nekom razgovoru shvatili smo, dakle, šta je ono što mi možemo da ponudimo, šta bi možda roditeljima i deci bilo interesantno, s obzirom, dakle, na kadar koji imamo, nastava ne može da ne bude kvalitetna i adekvatna. Ti nastavnici koji drže te časove moraju da budu zaista ljudi od vrsnog zanata. Iskren da budem, često ljudi sumnjaju pa kao ko ti drži te časove. To ja i sad malo objasnim ljudima ko tamo drži časove. Evo upravo ćemo to sada da kažemo. Dakle, imamo 7 predavača. Naravno, među njima sam ja. Eto, vi ste mi najavili upravo tako, matematiku. Pored mene radi još dosta ljudi. Ajde sad da nabravam pojedinačno imena, reći otprilike sa kojih su fakulteta i čime se bave. Rade moji prijatelji koji su asistenti na državnim fakultetima. Rade moje drugarice koje predaju u osnovnim školama, koji su završile matematički fakultet. I rade još neki profesori malo stariji, dakle, koji predaju u osnovnim školama. Znači većinom pedagozi svakako. Upravo tako, upravo tako. Zato i kažem, dakle, da je rad sa tom decom jako profesionalan i da su, dakle, oni 100% i bit će adekvatno pripremljeni, jer mi, dakle, svog gradiva prelazimo polako i sistematično. A to jeste problem, recimo, neko može da završi PMF, što se kaže, ili može da završi i Filološki fakultet, Srpski jezik i književnost, nije važno, da nikad se nije bavio pedagoškim radom, teško da taj može na adekvatan način deci da predstavi šta i kako da uče. Jeste, to je ono što ja kažem, matematika uopšte nije bauk i ne treba takvom da se predstavlja. Matematika je stvar vežbe, stvar rutine, dakle, te neke prakse. Što više vežbate, vi ste bolji. Dakle, vi se ne rađate prirodno inteligentni za matematiku. To su neke, dakle, možda predispozicije, ali, dakle, nije 100% sigurnost da ćete vi biti savršen matematičar, da ćete znati sve da rešite, da će vam svi zadaci biti laki. Imala sam ja raznoraznih poteškoća prilikom i
studiranja i i u gimnaziji, ali eto, sve sam to vežbom sredila i Mora da priznam, išla mi je dobro, ali strašno sam mrzio da vežbam, to mi išlo na nervi. Eto, matematika jeste zapravo samo stvar vežbe. Što više vežbate, vi ste bolji. Tako da mi se trudimo s njima... Teško je danas uopšte decu naterati, aj sedi da radiš zadatke. Ono, što se kaže, zadnjicu pribi za stolicu. Jeste, dakle, to je istina. Zato i mi gledamo, dakle, da kada to radimo s njima, stvaramo jedan potpuno drugarski i prijateljski odnos. Da se oni prosto ne plaše nas i da prosto smeju sve da nas pitaju. Jer imate vi onaj tip dece koji ide u školu i možda nekad nešto ne zna, a profesor je takav da prosto dete proceni da ne smije da ga pita i onda će pre da pretrpi i da ne nauči to što treba, nego da kaže profesor, ja se izvinjavam, jel možete ponovite, ne znam. Ja ovde više puta ponovim u toku časa, slobodno vičite, dižite ruke, šta god ne znate, ja sam tu. Dakle, taj pristup i odnos koji profesor stvara sa učenicima, diktiraće i to da li će oni biti zainteresovani da dolaze na vaše časove ili ne. Ja to da kažem, imam sreću kao i moje kolege, da svi ljudi koji su se prijavili od početka, ovaj projekat je krenuo još početkom februara, dakle, deca redovno dolaze i svi su zadovoljni. Dakle, što u jednu ruku pokazuje kakav je naš način i princip rada sa njim i kakav je sam program koji mi sprovodimo. Ali imamo šta kaže narod, da li imamo nekoga na vezi, poštovanje, dobar dan. Halo, da li se čujemo? Imali smo signal da imamo nekog na vezi, ali eto, neko nima vremena. Uglavnom, ovo znam da zanima roditelje čija deca se spremaju da upišu srednje škole. Mogu putem ja već prihvatiti prijavu ako bude i tok ove emisije. Nije ništa sporno. Dakle, potrebno je samo da se kaže ime i prezime. Ah, čekajte, ovo za pripreme za fakultete, to je već sad malo teže. Ajde, ovo za srednje škole i nekako, ali već za fakultete, pošto su posebni, naravno, prijemni ispiti, nije uvek baš sve ujednačeno. Kako se tu odvija pripreme? Ovaj sadržaj koji je planiran za osnovce i srednjoškolce, što se matematike i srpskog tiče, dakle, u procesu realizacije. Mi smo, dakle, zbog velikog interesovanja roditelja, dakle, njihovih sugestija i predloga, odlučili da pokrenemo još tu jednu grupu, još jedan dodatni program propo upisan na fakultet. To bi takođe isključivo bio program samo za matematiku, nažalost, s obzirom da smo se uspeli organizovati samo u nekom tom pravcu i da je, dakle, ovo tek neki naš početak, da bi znali možda sledeće godine da li su ljudi zainteresovani i za neke druge programe i neke druge sadržaje. Pošto je to još, dakle, na nivou samo neke ideje, mi, dakle, ako budemo videli da možemo da izguramo tu priču što se tiče fakulteta, mi ćemo, dakle, otvoriti ponovo mogućnost prijave putem online adrese, tako da... Znači, za sada matiš za fakultete je... To je, dakle, u procesu sada... Garantovano proće, to. Upravo tako, ali za fakultete smo mi još, dakle, u nekom procesu razmišljanja i još razrađujemo sam plan i spremamo program. I ako uspemo to, dakle, da privedemo kraju što brže, pošto, eto, sad će još malo za koji mesec, 3-4 meseca, njima će taj prijemni, onda ćemo, dakle, to ponuditi, ali ako ne budemo bili adekvatno spremljeni, ako ne budemo imali dovoljno ljudi da to isprati zbog, dakle, interesovanja same dece, onda ćemo od ove godine, što s toga tiče, odustati i završiti samo ovaj program koji smo pročeli i koji sprovodi. Inače, deca kad vam dođu na časove, a iskreno, šta uče oni u školi? Je li to ovako oskudno znanje, jer su nastavnici u školama generalno nezainteresovani za njih? I s kakvim znanjem dođu kod vas? Evo, sad ću da vam kažem, to je zaista nezgodno pitanje. Ja ne bih nikoga da kudim, ali ja to prosto reći ću neke stvari. Ne samo da dolaze oni nezadovoljni, već dolaze nezadovoljni roditelji. Žale mi se da prosto profesori neće sa njima da rade, da neće da odgovaraju na njihova pitanja, da neće da im pomognu, da gledaju, dakle, ajde kažemo da to samo što preotaljaju. Ne trude se oko njih i to je, dakle, ono što se mi zapravo trudimo. Dakle, mislimo da je ovo isto tako jedan šamar tom visokom obrazovanju, jer imala sam priliku da mi dođe dete da mi se žali, da prosto profesorka ne želi da radi sa njima onako kako treba i za šta je plaćena, da bi preporučila svoju prijateljicu, dakle, iz neke druge škole, pošto je po zakonu, ne bi smjela ona drži prijatne časove. I onda, dakle, njoj nabacuje posao, a ova druga, dakle, preporučuje možda svoje đake njoj. I prosto mislim da je to jedan ružan način na koji ljudi koji, eto, nemaju ni malo morala, pokušavaju da profitiraju na deci. Mislim da su deca stup, dakle, naše društva. Dođu, recimo, onako, đaci osmi razred, sad on tamo radi one valjak, kvadar, šta sve ono... Polinom. Pa da, polinom, ali, na primjer, ne zna Pitagorinu teoremu, što mu je onako... Jel se dešava to? Pa i tako se dešava. Evo kako mi, kad smo formirali grupe za pripremu nastavu, mi smo prosto morali da bi ih podijelili, da proverimo s kakvim su oni predznanjem došli. Moram vam reći, ja sam bila prilično razočarana za neke, da kažemo, škole koje su na glasu, koji su na glasu u Beogradu, da učenici pokazuju frapantno neznanje. Dakle, tablicu množenja ne znaju, da
ja sam se šokirala, oni su se bukvalno smijeli kada sam im na prvom času donela odštampane tablice množenja i zamola i da zbog sebe sednu da ih nauče. Onda možete zamislite kada neko ne zna Pitagorinu teoremu koliko je to strašno u osmom razredu, ali s druge strane, ako ne zna tablicu množenja, mislim da je to mnogo gore. A nije valjda da ima stvarno djecu u osmom razredu da ne zna? Verujte mi, možete doći, proveriti, pitati tu djecu. Ja sam se lepo poredno potrudila da svakom detetu dam tablicu množenja da bi mogli da je savladaju. Mislim da je strašno doći u osmi razred i umeti pomnožiti dva broja. To eto, govori baš o tome koliko su oni, pa teško ide, ali pošto eto, ja sam baš rekla da držim te časove, znam kako to mogu dakle, spustiti na njihov nivo. Dakle, na njihov nivo, da njima bude lako, da oni to razumiju. Evo, prošli put smo imali deljenje decimalnih brojeva. Oni mi se žale da oni tako nisu radili u školama i pitaju mene zašto im njihova profesorka nije pokazala da množi decimalne brojeve kao što sam ja. Mislim da je to pitanje za nju. Čekajte, ovo je sad već frapantno i strašno. Deca dođu u osmi razred, ne znaju takve stvari. Apsolutno. Pa kako ću u srednju školu s takvim? Ja sam im dala test. Dakle, taj test je bio zapravo prijemni ispit koji su imali osmaci koji su ga polagali prošle godine. Ja sam očekivala da će tu negde biti na pola puta. Međutim, od 20 poena dešavalo se da neko ima 3. Ne neko, nego polovina grupe. Da li je to normalna? Grupe imaju od 25 do 30 ljudi. Šta vam to pokazuje? Dakle, ti testovi stoje... Oči ti ne rade u školi. Pa, upravo to vam pričam. Dakle, ali opet, mislim da neke stvari možemo da popravimo. Sad koliko ćemo uspeti sve, ne znam, ali kažem neke možemo. Mi radimo na tome i vidim po deci da su zadovoljni. I pogotovo vidim po tome kada dođu i kada me pitaju, profesorka, može još jedna naša drugarica se prijavi? Pa onda sledeći nedelje, može još jedna naš drugi drugarica, oni su iz druge škole. I onda vi vidite prosto kakav utisak ostavljate na tu decu i kako vi radite sa njim. Prvo, ne samo što im je jasno, oni su i zadovoljni i mi onda znamo da postižemo prave rezultate. Nadam se da imamo sad nekog na vezi poštovanja. Dobar dan, Đuka. Izvolite. Pozdravo, Darka. Poštovanje, Darko. Nisam mogao da odolim da se ne javim i da poljubim Maju Očinski u kosicu. Ima predivnu kosu i prelepa je, kao i mnoge devojke. Po crveneći, da. Vlado, mnoge devojke sam upoznao u našoj stranci, u glavnom odboru i u gradskom odboru, jer sam nešto radio i tako oko humanitarnog rada, pa sam ih upoznao. Mi imamo tako lepu Srbiju što se tiče ženskog potencijala, da to nema, što kaže ceo svet obiđog, Srbije nigde nema lepše. Ja inače moram da kažem, jeste naravno lepota je generalno prednost, ali najpre bi možda trebalo malo da gledamo koliko te osobe imaju nekog znanja. Čini mi se da moja gošća pre svega to ima. I to je ono što je najbitnije. Ona ima, Vlado, izuzetno, verovatno to što radi, radi zato što ume to i zato što je prepametna kao i mnoge druge, jer sam upoznao i Natašu, i Aleksandru, i Tamaru, sve devojke koje su i prelepe i prepametne. Imate pitanje? I naravno da imam pitanje. Izvolite. Hoće li da se angažuju malo taj mlađi naraštaj, svi možete da vi budete deca, da malo se približite Vučiću u ovoj borbi i da ga podržite, jer on sam stvarno vlada u pravosuđu ne može. Nije važno da li je to muško ili žensko, neko mora da još da mu energije i podrške, jer stvarno imam osjećaj da je on usamljen u ovoj borbi. Pa evo ovako, vi ste meni dali šlagvort i hvala vam na ovome što ste pitali. Ja moram da postavim ovdje jedno direktno pitanje. Maja, ovo što ste vi pokrenuli je zaista odličan projekat. Pomažete deci koja se spremaju za fakultete i za srednje škole. Međutim, osim možda Nebojše Stefanovića i tog nekog, što je nažalost vrha stranke, ovo nešto na nižem nivou koje bi najviše možda podrške trebali da pruže tome, ne vidi se ta neka vrsta podrške i čini mi se da takvi projekti odu u zaborav, niko ne čuje za njih, a, na primjer, evo, 200 i nešto dece vi spremate za prijemni ispit. Zašto je to problem generalno svih velikih stranaka i evo i same Srpske napredne stranke? Pa znate kako, vi svugde, kako i u stranci, tako i u životu i u društvu, imate različite profile ljudi. Ja mislim da su dela i kvalitetan rad ono što ostaje za ljudi i po čemu će vas neko ceniti i prepoznavati. Mislim da je gospodin Aleksandar Vučić, predsjednik naše stranke, jedan izuzetno pametan, inteligentan čovek, sposoban da proceni
ko je, dakle, osoba od koristi u smislu toga da radi za stranku, da radi za ovaj narod, ko, dakle, može da prinose na ovaj ili na ovaj način, sve zavisi od toga kakve su njegove mogućnosti. Tako da ja verujem u njega da će on ne samo pokrenuti i reformisati stranku, pošto je Srpska napredna stranka relativno mlada stranka, znate. Vi ne možete prosto još da znate ni gde ste negde, ne možete još ni sve ljude, da kažemo, da rangirate ovde ili onde, za to treba neko vreme. Ja inače u toj stranci je strahovito zameram i ovde često to pričamo. Ima jedna gomila ljudi koji su tu ušanči raznih interesdžija, ne znam čega. I onda od takvih ljudi poput vas koji naprave, osmisle nešto što valja, ne mogu da dođu uopšte do izražaja. Čak vam se ni hvala ne kaže za tako nešto što uradite i to je meni potpuno isvatljivo. Pa ja mislim ipak da se rad isplati. I to kvalitetan rad. Ja ne mislim da je to tako. Možda je, dakle, teže malo ljudima koji su bolji od drugih, iz jednog prostog razloga što se javlja ljubomor. Javlja se sueta, ali to se, znate, kad tad pre ili kasnije primeti. Jer ne može niko, dakle, da spotakne nešto što ste vi uradili, nešto što je pomoglo narodu, nešto što je značilo u krajnjoj ruci, dakle, i stranci. Jer ovo što ja radim, dakle, ja nemam nikav interes od ovoga. Ja nemam ništa, ja sam sve svoje završila, dakle, ja ne očekujem ništa. Meni je vrlo važno da se deca spreme kako treba. I dakle, u jednu krajnju ruku da pokažemo da mi kao stranka... Ali ajde sad ovako, evo, vaše zvanje, odnosno, bit ćete doktor na elektrotehničkom fakultetu, inženjer telekomunikacija i doktor nauka u tom segmentu. Takvi ljudi su potrebni u ovoj zemlji, ali očito da ovde neki interesni lobi stalno se uvuku u neke te opcije i ljudi poput vas nema šanse dođu da izdrže. Mene to nervira i je strašno. Evo, sad ću vam kažem, ja mislim da ste u pravu. To je do sada bilo tako. Znam po mojim kolegama s fakulteta koji su masovno odlazili. Međutim, iskreno moram da priznam da, iako je ovo vreme za koje je Srpska napredna stranka na vlasti, jako kratko, primećuje se, dakle, pomak. Pa jeste, ali da vam nešto kažem. Evo, imate 25 godina. Sa 25 godina doći u situaciju da možda budete doktor nauka na takvom jednom fakultetu koji važe za jedan najtežih fakulteta u državi i da vas nisu, ne znam, stavili na neko značajnije mesto u državi, ne znam da li vi možda nećete ili tako, ali to nije normalno. Prosto u svetu se takvi ljudi odmah koriste, stavljaju se u prvi plan, takvi ljudi rade na izradi nekih zakona, bacaju se neke naučne aktivnosti, rade u korist države, ovde kod nas i dalje to važi neko pravilo veza i ako, mislim, to je kretenski. Pa znate kako, ja mislim da su moje kvalitete svakako primetili gospodin Stefanović i gospodin Vučić. Da nisu, ne bi mi ukazali, dakle, čast da to i gostujem i pojavljam se na televiziji i pričam o ovome o čemu radimo. I s druge strane, ne bi odobrili jedan takav projekat da ga ne smatraju kvalitetno. Vi ne možete sada promeniti i celu Srbiju 100%. Vi možete pokažete kroz primere kao što sam ja i neke druge primere da ipak kvalitetnih ljudi ima na određenim pozicijama. Ali ja tu kritikujem i vas koji ste tamo zaista pametni da se malo više borite za vašu neku poziciju. Zašto da dolaze takvi koji su pali s Marsa, koji imaju kriminalnu neku prošlost, koji su tako učlane radi interesa? Što recimo vi ne biste se borili protiv takvih i došli da izdrže? Evo upravo, dakle, ja mogu da kažem da se u jednu ruku kroz ovakve projekte i borimo. Vi prosto ako nekog hoćete sklonite sa nekog mesta, morate da mu date adekvatan razlog zašto neće biti tu. Kada mu, dakle, stavite kao primjer neku osobu koja za sebe, osim biografije, ima i neki kvalitetan rad, da je nešto uradila, da je doprinela i društvu i, dakle, sredini, onda prosto možete, dakle, da kažemo figurativno, da mu začepite usta i da ga pomerite odatle. Ja mislim da je generalni problem našeg društva što ljudi koji vrede, koji imaju kvalitet, su skromni, a nažalost oni koji ništa ne vrede svoju sujetu i to iskazuju na najgori mogući način. I, nažalost, takvi profitiraju, a normalan i pošten svet ne može dođe nikako da izdrži. Kako se kaže, put do pravog uspeha je trnovit. I ja mislim da ta poslovica nije džabe takva kakva jest. I zato smatram, dakle, da je za uspeh potrebno i puno rada i truda, a upravo, vezano za te ljude o kojima pričate, mislim, dakle, kao što se i kažu narodu, niče ne gori do zore, neće oni tu biti doveka. Ali ljudi koji su kvalitetni i koji su kadrovi, vrlo brzo isplivaju na površinu, vrlo brzo nađu svoje mesto, dakle, nađu svoje mesto i u društvu i u celoj toj priči. Mislim da je, dakle, meni prednost to što sam mlada i mislim, dakle, da ću lako uspjeti da ostvarim ne samo neke svoje ambicije, već i da pomognem. Da ste u Nemačkoj, vi bi odmah dobili posao u ko zna kakvoj firmi, a ovde kod nas to malo teže ide. Interesuje me kako uopšte ste se opredelili da ostanete u zemlji. Sa takvom diplomom, sa takvim znanjem, to na zapadu posao bi bio super. Znate kako, i to što pričaju o inostranstvu, i to mi je donekle istina, a donekle i bajka. Nije to sad tako tamo sjajno i bajno kad odete kao što vi mislite. Prvo, u tuđini ste,
Dakle, daleko ste od svojih ljudi, od svoje porodice. Ja prosto jednostavno nisam mogla da se tako lako udaljim od svoje porodice sa kojom živim. Znači mi njihova blizina, znači mi njihovi saveti, znači mi moji prijatelji. Kao što sam i rekla, put uspeha je trnovit i dakle moramo da se borimo. Mislim da je naša prednost to što smo mladi i da kvalitetni ljudi vrlo brzo prepoznaju slične sebi u svom okruženju. Tako da mislim da nije sve tako crno. A s druge strane, imala sam ja priliku da budem u inostranstvu, bila sam u Švajcarskoj. I kao što rekao na početku, nije se tako sjajno i bajno, ne teče tamo med i mleko. Znate. Imamo nekog na vezi poštovanja. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje Vlado. Ovde poštovanje vama. Izvolite. Ovako, sve ovo što priča ova mlada osoba je izuzetna stvar i daće svoje rezultate. Upravo hoću da kažem da se to dogodilo u Leskovcu. Takav projekat je u Leskovcu bio pod, dajde da kažemo, patronatom SPS-a. Ja sam za naprednu stranku, ali ovo je pod patronatom SPS-a pre dve godine. I ovo što je rekla ova devojčica, kada su seljaci upisivali posle obuke u ekonomiku centar za ekonomiku domaćinstva, ta deca su dobivala po 18-19 bodova. Znači da je neko kvalitetno radio sa njima. Tako je. Ja, malo me je sramota da kažem, ali to je jedna od tih je moja ćerka. E pa eto, lepo. Sigurno će biti uspeha. Ta deca, sve što je rekla ova devojčica, to sam ja sve slušao od moju ćerku. Deca su dolazila sa strahovitom neznanjem. Ali, kad je htela za sledeće, to je bilo pre dve godine, kad je sledeće godine trebala i htela ponovo da to organizuje, onda su je zaustavili i rekli da to stranački nije u redu, jer sve stranke su se pobunile. Zašto se to dogodilo u Leskovcu? Zašto je tako nešto se napravilo? Da li me razumeš, Vlado? Razumem, evo, i pošto nemamo puno vremena, ali hvala ti, Zorane, što si se javio, razumem. Da, neko će uvek zameriti, a što stranka? Pa dobro, ali sad pitanje, što i ostale stranke to ne organizuju? Nije samo to, ja bih postavila kontrapitanje. A zašto se u školama ne radi onako kako treba? I to je dobro pitanje. Ja bih samo postavila to jedno pitanje i ne bih uopšte se upitala u nešto ovog tipa. Dakle, to što organizuje stranka ne znači da gospodin Vučić ili Stefanović dolaze i učlanjuju decu i rade sa njim. Oni se ne pojavljaju u stranci. Vikendom nijedan organ stranke, ni centralan, ni gradski ne rade. Dakle, vi tamo možete sedeti samo nas, ljudi koji su profesori. Ja sam jedin od svih profesora član stranke. Moje kolege nisu. Ali su prepoznali, dakle, u Srpskoj naprednoj stranci potencijal i kapacitete i odlučili su da svoje znanje nesebično poklone deci po tim pokraviteljstvima. Ali jesu to malo kače? Niko se nije sedio da ponudi sale. Prosto ja to mogu da organizujem i bez stranke, ali čekajte, gde da nađem salu? Mislite da će neko da mi da salu? Neću, naravno. Gde da nabavim stolice, klupe, stolove? Da, materijal zaradi. Pa to je neko morao, dakle, ne razumem to pitanje, uopšte nije na mesto. Ne drže Vučić i Stefanović predavanje, drže profesori koji su, dakle, i poznati i priznati, koji rade sa decom, koji predaju osnovnim školama, koji znaju gde je problem. Dakle, ne radi se uopšte tu stranci kao stranci. A dobro, ima sad i toga, mislim, naravno, ti ljudi potroši neko svoje silno vreme, valja to platiti. Međutim, ovdje volontiraju. Upravo tako. I što je zaista još više onako za pohvalu. To je pokazati da gospodin Vučić i Stefanović znaju, imaju da odaberu prave ljude. Ja mislim da ja ne treba da budem trenutno na nekoj bitnoj i važnoj poziciji, jer nemam toliko radnog iskustva. Ne bih se, tako da kažem, prosto igrala ni terminima, ni funkcijama. Mislim da moje vreme, da kažemo, tek dolazi, bilo to vezano za stranku ili za bilo što drugo. Retko ima takih ljudi koji su samosvesni. Ne, zaista, ja to iskreno mislim i bilo je potpuno smešno da me gospodin Vučić ili Stefanović stave za, ne znam, svog savjetnika, pomoćnika. Ja prosto nikada takvu funkciju u ovom trenutku ne bi prihvatila. Ja nemam toliko radnog iskustva. Ja mogu, kao što sam i rekao, da pomognem na ovaj način koji je adekvatan shodno mom obrazovanju i mojim godinama. Mislim da treba još da radim, mislim da treba još da učim, da se usavršavam, da bih jednog dana mogla takvim ljudima kao što su oni da pariram. Prosto smatram da još ja nemam sada tog kapaciteta i potencijala i mislim da treba i da radim na tome, ne samo ja, nego svi drugi mladi ljudi. Mislim da je obrazovanje izuzetno važno, zato se projekat tako i zove. Pokreni se, unapredi se. Ja pozivam svu decu, dakle svu omladinu, sve mlade ljude poput mene da se pokrenu, da unaprede svoje znanje i mogućnosti. Jer investiranjem u obrazovanje,
u znanje. Vi investirate i u budućnost i u vašu neku sigurnost. Inače, pozivam i druge stranke, nek pokrenu ovakvu vrstu projekta, jer je to nešto što je normalno i da angažujete pedagoge koji umeju da deci to objasnite. Pa ne, najstrašnije je to kada ljudi dođu i kažu Srpska napredna stranka nema kadrove. Nema. Pa šta smo mi onda? A koji su vaši kadrovi? Šta ste vi radili kvalitetno za te druge mlade ljude? Šta ste vi radili za decu? Ja moram da podsjetim da su deca, znači ljudi, ali osobe koje nemaju pravo glasa. Razumete? Dakle, niko neće da radi ništa bez interesa. Ovo je apsolutno bezinteresno i jedini cilj ima da pomogne deci i da, dakle, na neki način rastavite kućni budžet. Da, a pritom je besplatno. Upravo tako, nema ničega negativnog. Suština. Evo, dođu smo, ja moram još nešto da pijem mimo, naravno, ove teme, a pošto si diplomirani inženjer telekomunikacija, interesuje me, generalno, telekomunikacije napreduju iz dana u dan, mislim, i svakakve nove varijante dobijamo što se tiče komuniciranja. Internet u Srbiji. To ovo jeste era interneta, međutim, kod nas je to i dalje jako slabo, nepokrivena zemlja. Kakve su šanse da zaista dobijemo i brži internet i da bude cela država pokrivena? Znate kako, to je kad vam kažu brži internet. I sve ove, dakle, protoke koje reklamiraju su, da kažemo, faktički i teoretski neostvarive. To su, dakle, više, to je neki, dakle, maksimum, ali u principu vi nikad nemate na raspolaganju toliko količinu, prvo zbog toga što imate više korisnika. Što se tiče interneta, samo kao internet, on se naravno i brže razvija, ali mislim da, dakle, ono što možda pomogne još većem i boljem, dakle, razvitku, jeste konkurencija. Konkurentnost vam u svakom slučaju uvek najviše pomaže i da se slobodite monopolista, a pomaže vam prosto da imate izbor i da se svaka onda kompanija i bilo koliko se pojavlja na tržištu takmiči i samim tim nudi i bolje usluge i korisnicima i svima drugima, što zapravo jeste krajnji interes svih i providera. Sama država koliko može da to učini? Jao, pa mislim da to pitanje treba da postavite nekome ko zna mnogo više i ko će reći nešto vredi i ko donosi odluke. Pa dobro, ali... Mislim da ja prosto ne mogu da utičem. Što se tiče, vidimo da dosta ima oko mobilne telefonije. Tu dosta ovako ima raznoraznih teza. Međutim, što se tiče samog Telekoma, ako se nastavi ovako, a ne unapređuje se ništa u njegovom sistemu, mislim da će imati veliki problema. On već sad ima problema. Pogledajte na koji način Telenor radi. Teško će izdržati trku sa ovim drugim. Pogledajte na koji način Telenor radi. Moj direktan konkurent. Pogledajte VIP. Kada se VIP otvorio, to je bila razvila mlada mreža. Pogledajte koliko korisnik ima danas. Da, daleko bolje. Konkurentnost je, dakle, jako važna na tržištu. Važna iz jednog prostog razloga što vas postiče da bi zadržali svoje korisnike, klijente, kako god, da stalno napredujete, da angažujete bolje ljudi, kvalitetniji. Meni se čini da je Telekom do sada bio jedna rupa za isisavanje para i to je tako se samo tretiralo. A zato vam i kažem, pogledajte ova druga dva operatora. Ništa, Majo, hvala na ovom gostovanju i nadam se da će što više dece doći. Samo ako možeš da ponoviš jedno mail i... Ja se nadam. Ako možeš jedno mail da se da ponovi... Evo ovako, dakle, mogu ga kad sam dođu u stranku direktno, nema nikakvih problema, a što se maila tiče, maja.gazdic.sns@gmail.com. Eto, pa, vi se naravno... Hvala vam što si me pozvala. Hvala, naravno, tebi što si gostovala. Vi, naravno, ako imate osnovce koje se spremaju za srednju školu ili ljude koji su na završetku srednje škole pa žele da idu na fakultete, ali ovde u ovom situaciji je samo matematika, javite se na ovaj mail ili eventualno dođite u gradski odbor Srpske napredne stranke i vikendno, pa probajte, prijavite se, 200 nešto dece tu učestvuje, nadamo se da će biti još više, zašto da ne, zato što ovo je jedan dobar projekat gde se besplatno ljudima, odnosno deci, omogućuje da se pripreme za prijemni ispit. A prijemni ispit je veoma važna stvar za svakog. A ono ko želi da nekako svoju budućnost gradi u nekoj školi koja je zaista zamislio da će tu budućnost i ostvariti. Mi nastavljamo i sutra naše druženje. Sve vas voljubaš, Vlada Đukanović, budite uz televiziju Svet plus Info.